Dobar dan narode, novi dan, nova epizoda. A mi polako rešimo da prodajemo sve od kukuruza. Kukuruzi su došli na prodaju, što znači da je vreme da se to rešava. Danas ćemo prodavati samo majze, a za dalje ćemo da vidimo šta ćemo da prodajemo i... To je corn. Jel' tako? Corn. Da. Ovdje ima 200.000. I na drugoj farmi ovdje ima još. Ode 90.000. 95. Nema veze. Ovo je, elem, prodajemo kuruze. Čemu je vreme? Kupili smo prikoljec za kamion. Tako je. I, laganica. Za sad imamo, narode, ovu prikolicu za ovaj kamion, a za sljedeće ćemo neku krampe. Imam dva različita kukuruza sam sipao. Nema veze. Pa zašto? Pa slučajno. Kako bre slučajno bre? Pa majze i kukuruz sam sipao. I nisam probao u singlu, moram probati u singlu, to podsjeti me. Da li ovo za so radi pored puta? Čekaj, zove me Maja. Ovdje nije počišćeno. Oho, oho, klizamo se. User joined your channel. Alo. Alo. Večer. Dan. Jesi? Jutro. Noć, popodne. Gdje si to? Evo je bio, kući. Evo kući je. Do šas posla. Kada je to more? Malo pre. I jebote država. Pa ima. Gdje što evo, brate, malo igramo. Malo blejite, a? Pa malo. Pa dobro, treba malo da blade. Ono naše. Ono vaše blade. Alo, izvinjam se. Brza telefonska linija za hitne intervencije ovdje, izvolite. Mi bi trebali. Ulan Market, eto je zvoni. Eto. Ovo što se desilo sad, Andro. Vidjet ćeš, ovo neće biti dobro. Što? Za Rusiju i to. Neću, ozbiljno da bude neće biti, ovo će biti takva odmazda za ovo. Zato, brate. Vidjet ćeš neki, već. Neki u Moskvi pobili 40 ljudi u Rusiji. Upali više, neki, kaže preko 100 povređeno, kaže 40 ljudi. Bre. O, ne, ovo neće biti dobro. Druže, ovo im neće oprostiti nikad. Vidjet ćeš već sutra. Već sutra kad bude krenulo. Neće valjati. Pa šta vidjet ćeš sutra kad ovaj ludak bude pustio... Ja, kukuruz is not accepted, pa gdje ja... Aha. Vraća je nazad. Gdje je on accepted u pičku matra? Aj pogledaj gdje je accepted. Čekaj, ne znam. Samo u destileriji. A gdje je destilerija beš? Skroz gore na vrhu, jel vidiš ovdje? A to je ona gore gdje ide onaj, kako se zove? Ideš? Onaj bre, kako se zove, viski gdje se pravi? Andy Market. E pa tu ti je destilerija. E tu ti je destilerija. E moj kume. Pravi pivo od... Onda ti piče gore vozi kukuruza, ja ću dole majze. Obrnuto, ti vozi gore kukuruz. Brži si kamion. Brži si sa kamionom nego ja. Dalje bolje ima ova. Bolje ova jebika. Može, ajde dogovoreno. Jebate, čeravio sam je.
Pa dobro, Ali, još od kad? da ti kažem jednu stvar. Kad čovjek dođe u neke godine, Mar, je nešto se čuo. otrombesi, nešto ne se izgubi, nešto, znaš, razumiješ, nešto se dobije. Zavisi, to je sada To prvo dva, da, ali to šta sam dobio, to ne znam, Sad bi brate. Oliver rekao, čuj I su evo neke. te koje. Jesi vidio, Andrew, što sam ti poslao, za ulicu, kako je rekao, na klipu. Da, znači ja definitivno stileri, ja ovdje ne mogu da vidi. A šta je to, korn ili kukuruz? Ma ide, Ovo šta je je to? korn. Kuruz? Ma vraćam, boli me kurac, a opičkom. Ti teraj gore, ja ću da teram dole. Dobar, ovaj, Beno ovde kamionom. Ne može ovdje kamion. Propeo ga Stoji hoće tu. otkači sa sedla prikolicu, bog te. Moram na očara da nosim na posao. Jebem ti Pa brat. dobro, šta? Za oči je. Kod Ne mene vidim. u selu se kaže ćorava koka neko zrno bode. Kako? Jeste, ja ne mogu da ubodem Kako na ne onom možeš tabletu korn, list da druže? bojevo. Kako nemaš korn, da si prodao? Da. A dobro, znači ja Korn. moram ovo da istovarim A sad. ti sad istovari to pa ću ja da uzem kukuruz da teram gore. Jeboga država u pičku. Zvoni ti mačka po kući, ej! Neka, neka, ček, ček. Prvo da istovarim ovo. Tako, Mačka došlo. zvoni, ej! Neka, sad me Maja zvala. Šta kaže? Pričala je s decom. Nemoj kažu da je puštaš napolje, zadržat će me, dobro. Kod nje? Pa lapo, lapo, malo kod mene, malo kod njih. A nema to, nema to. Ili... A, Znaš šta ne je, može znaš šta to. je, mnogo je Ili lakše. zauvek ili ništa, čao. Znaš šta je, mnogo je lakše kod nje da bude, zato što ja sam po ceo dan na poslu. Ako nje malo deca, malo, znaš ono, neko ima kući, ako nije kući, nisu kući 2-3 sata, razumeš? Između smena, ovo ono, razumeš? Druže, ili za stalo ili Ovako, ništa. pa ne, to. Ćao, nema to Stavit ću lapo, je, lapo. ne, stavit ću je ja mrežu, znaš, stavit ću ja mrežu, ono, za mačke i... Pa tamo gde sam ja rekao, ono. Pa sve, radit ću sve, naručit ću ja sve i... Neka dođe majstori da urade i onda možda otvori prozor na sve, znaš, ovako. Kliza se ovde, što nisi počistio ovo jeboga država i tebe i tvoju farmu? Druže, Šta, druže, uzi počisti ovde se. jel te neko štipo za guzicu i vato za uši da kupiš Volva? Jebao te Volva, kupi onog truka je, kupi onoga, unimo ga, pa s njim teraj to. On ovako ima 500 konja, možda teraš dve takve prikolice. Jeboga Problem je država. u snegu, brate, Ma druže, snegu je Unimogu ništa problem. nije problem. Ima ja da kupim Unimoga Dore sa njim. Boli me uvo. Ovo je Levare, samo... dobro, kada je to? A ovo mečka, druže. Ovo je bedevija kak je nema, brate. Gdje je tvoje oranje? Što, druže, šta mi fali? Dođi Čuješ li, Andrić? vamo. A čujem, druže, zvoni kao nova godina. Guti jebu. O, mačka se igra, jebe, državu. Kupio sam je neku zajebanciju da se i... drnda da neku Ali ova više lopticu voli da 100 drnda dinara. tebe. I onda ide po kući, ona zveči pa je nervira, pa uzmem laser, ona skoči do pola pa se prevrne, joj druže. Ali ona više voli tebe da nervira, znaš? Daću, Da, matke su ti opasne. Kako ne? E, ali vidi, I grize ga. znaš šta je problem? Ja recimo imam, napolju su mačke, ove što mi imamo kući, naš. To je Druže, drugo. nijedna ne grebe, A nijedna to ne je drugo. ujeda, ništa, druže. To Drugačije je drugo. vaspitane skroz, brate. Pa to je drugo, to su Malo opuštene unutra, mačke. malo unutra, malo napolju, malo ovo, malo ono. Kad doće napolju, napolje. Kad doće unutra, pustiš oni ručaju, malo spavaju opet. Nešto ono... Ima vide ovoga Turčina je. Ko je? Sale Turčin. Selam aleikum, Da. Sala. Tu Neće. ti Jel ti došao? pričao, Andrić? Nije, niste se ni videli. Neće, kaže Dragana, ja hoću da idem u stepenice, on kaže kad vidi stepenice ko mačka, kaže digne mi se kosa na glavi. Neće da ide u stepenice, kaže. Okej, jebote da Sale. Ja, rekao, jebate, je li moguće da si Ne, toliko dobro, tele, vidljivo si telčina da normalan neće. druž. Kaže, milion stepenika, znaš kakav je on lenj, ko konjina, vat. A dobro, Sale. Kaže, Dragana, ja već imam Uf. plan, znam gde ću, znam šta ću. Pa dobro, rekao Dragana, ja znam.
da ti znaš gdje ćeš i šta ćeš, ali... A šta ćeš sa tim, sa tom stolicom? Džabe, on... I stavila je neku objavu na... Ne može Miša da kupi čovjek, znači ne verujem. Stavio Miša, ima sa dva klika, nema one sa strane klikove. Da. I brate, stavio na desni klik da govori. Jokam sale, kupi Miša. I onda kad nišan i on govori. 2000 dinara košta Miš, šta ti je čovječ? Nije Miš 100 evra, jebaj mu državu u pičku, 2000 dinara košta Red Dragon sa svim funkcijama, brate, ne vredi. Ne, kupit ćemo mu mi, za godišnicu braka. A će da mu kupim onog Miša s onim roze priključkom? Pa, a da, sa starim. Za devojčice? Ne. Sa starim, naš, sa starim, ne USB studio, nego onaj okrugli, onaj, naš. Aha, da. Taj, starinski, to ćemo njemu i Oliver oduzeti. Oliver ćemo tastaturu oduzemo s onim zelenim, čekom. Tastaturu i Miša. Na potu. Da, tastaturu i Miša za 1000 dinara ću da mu kupim, ono, najjeftiniji. Ali Miš, onaj što se odvrne dole, onaj poklopac, ispadne kugla. Da, to je bilo jebot. Čistiš kuglu da bolje radi. Da, ona, rolka ona, jebote, vidi. Ja sam zato i zaboravio jebote. Hajde, malo svrati da vas pozdravim i... A to je lepo tebe. Halo ti čiče, nemoj se zebavati, gdje ćeš ti sad? Halo? Idem da spavam. Gdje ćeš, kako spavanje, druže, šta je s tobom? Da dremam, ajde, jel tako lakše? Kako spavanje, nema spavanja. Nema spavanja, bre. Da spavaš ko čiče neki, bre. Ovdje pada sneg, ne radiš ništa kad pada sneg, sedi kući uživaj. Boga mi, kod mene ne pada. Jel vidiš da pada sneg, jel vidiš? Kod mene je druga mapa, e. Kaže Andro da ne produžavam server. Ja sam produžio, pa jebi ga ono. Neke stvari ćemo menjati, imam neke ideje, pa vidjet ćemo što veliki ćemo. Veliki? Da. Pa šta ćeš menjati, majke ti? Pa šta ću, a šta da radim, druže? I kod igra, ja, jel? I Andrić, Bođe. Vikendom, i ti, šta? Ah, jebi ga. Pa šta jebi ga, druže? To me treba ranije da misliš, brate. Ja da mislim ranije, pa ja mislim na one stvari, druže, ne mogu ja da mislim ranije. Na koje stvari? Pa na one stvari, koje stvari, ti sad ne kao... Ne znam ja koje su to one. E, pravi to... se to što... Ono što si prosto da radiš prošle godine, kad je... Jel tebi moja sržana... nekom rodu bliže ovako. Kad je vršnjak pao, i ona više, one stvari, ove stvari. Ja ne razumijem, recite mi konkretno, ja nisam... Žena, druže... Sama u kafani pitaju. Pitaju je svi, pa da, to ti kaže. Ja ne znam, mislim, ono, pazi, ja nemam neku školu, nisam ja učen, brate. Veliki drmr, ti si veliki drmr. Da, ja nisam neki drmr, jebi. Ajde, Andriću, desi, jeboga, lebu, pičku, bre. Kako da sam? Ajde vozi ovo, šta se zeba, druže, pa neće ovo samo da se proda. Druže, ja sam u destileriji. 902 cena, ne igraj se, druže, zajebavaš se, jeboga, lebu, pičku. Pići da radi čovjek. Vidi, šta radi. Gdje si sljedeći nedje druga, jel? Ja. Nemamo tebe ništa, ni po kurca ladne vode. Pa nemam neke najave da će nešto dolazi, tako da... Ne znam, druže, iznenađuješ me svaki dan. Vidjet ću. Nikad ne reci, nikad je. Nije, pa nemam najave, oni mi se obično najave. Sad nemam nikakve najave, nemam ništa. Može i bez najave, brate. E, ne može. Kako može kod mene? Bez najave, ajmo prskanje. Prekidamo pripremu, prekidamo ovo, prekidamo ono, idemo prskanje. O, samo ga vrati, samo kao vam druži, nemaš najave, slobodan si. Pa nas nema vraćanja. Kako je to, ništa? Moj druže. Jebeno vam ta mapa, e. Gdje ste vi, u Hondurasu, gdje u pičku? Ma šta ćeš, druže, ladno, vidiš da je minus. Pa to ti govorim, jebo. Pa decembar, jebi ga. Druže, kod mene je mart, jebo. Joj, vidiš, to man dobro sam setio, jebo. Upišem nas, o. Sulja vodi evidenciju kao da ga neko ne zajebe, znaš. Da mu ne ukrade docu sat koji. Ma ne vodi on o tome evidenciju, nego ja jebote. Našao sam mu docu na fejsu. Jesi našao? Pa valjda. Nema ih mnogo, jedan sam. Evo. Jedan je. O!
da mu kažeš da, da u zagradi stavi docu. Da. Da ga raspoznam. Sad, sad, je, sad je dobri moj. Dobri moj? Da. Ili sad... dobri moj docu? Dobri moj, ne, ne, dobri moj. Evo, slizao se sa šefom, vidiš? I sa gazdom. I... sa gazdom. Sa poslodavcem, nije to gazda, nisi ti konj, nemaš konjima gazdu, ti imaš poslodavca. Ma, ja sam nego konj je but, ali... Oliver, Oliver je, je, ima gazdu. Ničko? A, on Ničko. Je, on je... Ničko Radić? Neću ja. Šta nećeš? Šta nećeš, bre? Ne znam, tamo nešto. Šta je to, čaj? Palačinki? A ni, ima i palačinaka, ne mogu. Gdje? Evo ovdje. Zašto ja to nemam, kako ti to misliš? Nemam pojma, brate. Šta ne će žena jedi. Sama u kafani? Kako ne možeš? Ne mogu. Pojao sam neki sendviče i... A poslu i... Jebe mi, ti državu, gledaj ovo, brate. Sad mi je već kasno. Ovaj što su ga uhapsili za ovaj masakr. Ja mislim da on nikad bela dana više neće vidjeti. Pa teško. Njega će tamo da odvede u neku najdalji zatvor što postoji ono. Ma neće, pljasnut će ga i gotovo. Misliš da će ga pljasnut? Ma ja šta će? Misliš? Ma ko je koga ubio? Ja mislim da će da ga... Gledate, u Rusiji bre, neki upao u neko pozorište, u neku dvoranu i pobili 50 ljudi bre. U Moskvi. Ma to je već mrtvo bre. Ma jok, evo kao hapse ga, znaš. Sad ma da... u kurcu moga hapse. Mislim, neće živ dugo ostati, ali ja mislim ma, će da ga zveknu taj neki zatvor u tamnicu da ne vidi bela dana nikad. Ma pobit ćemo bre sve što ima. Šta je s tobom bre? Pobit ćemo i ženu i decu i sve ćemo pobiti što ima. Jeste lud? Ma kaže, ovo neko u Rusiji upao u neko pozorište pobio. Četvorica, a Anka, 50 ljudi kad ubili. 50 ljudi pobili. Ma pobit će i bre Snježana, sve. Google koristi jeboga država, pa ne, imaš sad telefon. Sad će, evo, evo, sad će. Dobro, jeboga lep, pičku. Kaži joj da uđe na kuriju tamo, na Blic. A, Informer. Na kuriju uđe. Na Informer. Nema Informer, oni lažu. I... Ma imamo mi ovdje kurir na, na TV-u. A dobro, to ne, nego novine baš ono, znaš, iz, iz minuta u minut pišu. Ja povremeno uđem pa vidim, povećava li se broj. A ne, kaže, kaže na internetu. Ma nemaš ti ništa. Evo, doća. Evo. Časla! Čovjek ima MTS, neću pričat s tom uopšte. A ne, ovo je Informer. A kad se to desilo? Danas? Ha, danas pre kao danas, malo, malo pre. Pre par sati. Ja slušam Lolo radio. I tu ide samo muzika 24 sata i... Ti si neki zanimljiv čovjek? Da, jako. I... Ma da. Pa to sad mi neka frekvencija, nemam pojma. Lola, Lola ti je nacionalni radio, druže. Pa ne, ali nije pre to bilo jebo. Jeste. Lola je imala nacionalnu frekvenciju, ima već 3-4 godine. A sad je dobila, dobila je onu nacionalnu DAB frekvenciju. Znači imao je ono, bukvalno su... Kao što je RTS i to, nacionalni radio. Da, na 107. Ovaj, da, na DAB-u je 200 i nešto, ali na FM-u je 107. Da, da 107. Da, da, bila je 103,5 ili tako nešto. Sad su ja, joj dali ne, neku bolju frekvenciju. Da, da, Lola radio, da, da. O, pa to neki, nju. To neki dobio, kažu da je neki naprednjak dobio to. Pa tražio, znam, tražio, ali, tražio okay, i ono, dobio. Na... Da, da, dobro, muzika, okej. Okay, okej, okay, ono... Treba nam takih radio, nisam nije, protiv toga. Nije, nije kao onaj Hit FM, Radio S i te gluposti, znaš. Znaš, koji je još dobar, ako nađeš frekvenciju, ne znam, ja ga imam u kolima, RTS Pletenica. Pa ne znam, ne znam frekvenciju. Reći ti ja frekvenciju koja je, ja ga imam na DAB-u, to je nacionalno i tu puštaju naš kakve narodnjake, druži. Ono, I ovdje, stvarno. RTS Pletenica. RTS, ima RTS, ima 6-7 radio stanica, a između ostalog Pletenica je ta narodna. Ja sam Pletenicu slušam i čuo sam, mogu ti reći, mnogo lepih stvari koje nisam čuo dugo. Ali oni puštaju baš ono staru narodnu, od sve narodne, da, da, ja da, mislim da ne prelaze 80-te, znaš. Da. Sve ispod toga puštaju. Kad puste nešto 90-te, ono Miće Nikolić, Šabačko kolo i tako to, ali...
Ja ne, nisam čuo na tom radiju da su nešto pustili iz 2000-te i tako to, znači 80-te, 70-te, tako, znaš. Bježi jebem ti lepčinu u pičku. Stare. A da, baš stare, neke pesme one izvlače, bože sačuve. Pa dobro, vidi, meni je dobra i ova, ta Lola, šta li... Ne moram da se zjebam iz traktora u traktor da prebacujem fleševe, da se drndam, znaš. Nemoj mi sudo, nemoj se zajebavati, molim te, ponašaj se, molim te. A ako, svi traktori su sada na 107 i imamo gaz, brate. Ej, skočim u Ameriku, bok te jebo. Ameriku? Na televizora je. Kad? Ne znam. Ću skočim u Ameriku. Šta si dao, kakav televizor prije? Ma, dolazio neki lik dva dana snimao tamo. Za koju televiziju, bog te jeb? Ma, nije našu, inostranu, američku neku. Koji će kurac ovdje, ima toliko mašina tamo, šta će ovdje da snima? Pa ne znam, jebi. Tašo, tebe baš, tebe i docu da snima, bove. Čuš ti ovdje? Docu na prikolu si gore. Mene u traktoru. Tera kola Siriša Rabatija, docu sedio sada. Doca Rabatija. Da. Baš ono, nisam ja ni znao, vidim video. Poznat mi je lik, pre on radio za RTS, kao onaj dopisnik, znaš. Pa možda je to onaj, kako se zove? Ne onaj. Ne ovaj tu što je bio, jeboga, tata ga jeboga, ne mogu sad da ga setim. Aleksandar. Ovaj je bio snimatelj. On je samo snimao, znaš. I ovaj... Ja bih rekao, majko, svoj poznat mi lik, kad zove, dobri moj. Ej, Suki, pozdravio te, ovaj što snima. Ma koji, rekao, more, kaže, jebote, znaš ti njega, zna i on tebe. Ma rekao, ja njega ne. Ma daj, kaže, može bati, ovo mi priča da si radio na Zlatici, dolazio je gore kao snimatelj, snimao je. Zove, bre, ovaj reporter odavde. Onaj dopisnik. Ja, pa majko, ne mogu se osjetiti. Ali da nije Oliver Radić? Ne možda. Da će nam mogu u destilariju kukuruz ili u nas market? U destilariji mi je 869, a dole 908. Na 908, zato. Pa da. Ali to je na skroz drugom dijelu mape. Nema veze. Idi onom prečicom, brate. Ne mogu. Ne može, uđa ovo. Jebote, prodaj to govno, kupi truka normalnog. Prodaj to govno i kupi traktor. Kupi truka, druži, brate, prikolic. Ko normalan čovjek. Šta je? Mora da ubacimo onu krampe prikolicu pa da prodam ovu i kamion i da kupim mana i... Pa jebo ga drža, kupi ko čovjek mana, šta tu izmišljaš? Vozi Volvo, jebem ti državo i Volvo. Cestovni kamion? Ma ništa, nije to istina. O. A, vidim kako ide. Ovdje ima... Ohohoho... Nema kukuruza uopće, nema korne samo. Ne možda stane, boh te. Jel to ne više ništa? Ima kukuruza gore, bre. Koliko hoćeš, a? 200.000. E, Božović, jesu. Ali ne kukuruz, ovaj... Ja ga ovdje, u ovom ga ne vidim. Majza. U ovom silosu, gore ima majza, ha? Goran se kaže, Goran. Goran u silosu. Goran, doljam. Srno ti ne leži taj kamion Andriću nikako. Što? Ne znam, brate, ali ne leži ti je. Da, nije normalno. Što vam fale? Kaka jaja, bre? Ne znam. Prodajete jaja, drugi.
Andriću, ode dozvola. Zašto? Eto. Prekidana linija. Znam. Glava je što vozi dve prikolice, pogledaj majke ti. I to je jednu punu i jednu praznu. Pa da, zašto ovu praznu ne otkači. Strašno mislim, ono je. Prolopotina. Ma nema, pa boli ga kurac. Ima nafte viška, jebi. E, se menjalo cene, jebote, ja nisam ih gledao. Zašto? Derivata? Jebote, sale u pičku. Dva sala. Jebem ti sale, da vidi. Joj, ali ja kor ne mogu da prodajem tu s kamionu. Šta prodaješ? Maize ili? Sad ću ja traktor da uzem. Poskupio, jebe mi mater. Da im jebe mater. Šta, dizel? Ma mene dizel ne interesuje. Pa benzin je jeftin, pa je jeftin, tako da... Da, bio 185, sad 187, kako je to jeftino, brate? U pičku mater, a ti inače trošiš svaki dan 1,5 litara, pa ti je to baš razlika. Pa jebi ga, ej, 500 kinti, 500 kinti, brate. Koji 500 šta, kinti? Na tvoj rezervor ni 200 dinara. Kako nije? Na 50 litara. Na 50 litara koliko? 2 dinara? Pa, 2 dinara više na 50. 5 puta 2, koliko je? Koliko? Pa koliko je? Da šta je to si viš? O, dinar po dinar. A ne glupere si. A, palača. Ajde, man, agrar. Uskoro menjamo kamion, boga mi. Kupuj, idi, kupuj odmah, ajde. Idi. Ne, nemam prikolicu za mana, moram sačekati da mi stigne. Pa, jebe mu, lebu, pičku, naruči, ajde. Naručio. Samo da je vlasnik prodavnice iz Zemun polja to sredi, eto. Jebote. Šta sve ti si viš? Vidi ga, vidi ga, vidi ga što se vraća, kuće švamo! Gdje se to okrenuo, majke? Na polju. Na pupi ovdje. Jesi jo? I ja šta radi on? Za razliku od nekih ja ovdje mogu da prođem, a neki ne mogu. Neki moraju okolo, razumeš? Jebem ti take ljude. A ovo je direktni atak bio. Jebem ti take ljude. Še ružna prikolica je. Ova? Ali dobra ova prikolica, ekstra. Ali ružna mi je, brate, ono. Meni je baš ružna. Pa gdje ćeš jeboga lebu, pičku? Ona je takva i u real life-u. Jesu. Ne kažem, kažem da... Veš kako radi? Znam. Da, to onaj... A šta ima na donjoj farmi još? Kukuruz ili majze? Na donjoj ne znam šta ima, nisam bio tamo. Na onoj gore imaš kukuruz. Majze. Ujebem ti ja to, taj kukuruz više u pičku, mate. Ponašaj se, bre. Ba šta ponaš? Ne, na šta ćemo, sljedeći put teramo od sve to kukuruza gore, naša, majze dole. Na toj farmi gdje ti sad tu ćemo majze. Gdje nam je bliže za prodaju, razumeš? To je to. Što ne mora znak, opo! Mora da znači za kukuruz. Kukuruz se samo na jednom mjestu prodaje. Znači. Ne bre, na kom jednom mjestu? Na onom gore gdje... A da destileriji? Da, majze već možda gdje bude, znaš. Vidješ šta radi? Ko? Ti jebem ti državu. Šiber mi je otvoren, druže, snijeg pada, moram zatvoriti. A ulica što se ne jelja, a sutra ću ga zovem, a... Sutra ujutru pijemo kafu i zovemo ga. Kad a što se snijeg otopio? Da, kad bude počeo da mi trokira preko telefona... Ja vidiš da se snijeg otopio? A tri stepena je. Brate, tri stepena je. Kako može snijeg da se održi na tri stepena? Pa ako je napadno... Aj, čude ti, ta ti, znaš. Ooooooo. Ti čiča tu. Ooooo, pojma nemate.
Pa da, tu idu samo, još ti samo fali, još ti samo fali maloletnice da ganjaš, bit ćeš isti ko Oliver Vučić. Kakva jaja bre, šta je ljudi ovo, kakva jaja bre? Pa možda je tamo pretrpano jebote. Nije. A? Pa nije. A, ne bi ja rekao. Da. Ali će, gdje ti je još jedna prikolica? Nema samo jednu vuča. E, joj, to kad trpi na jednu braniteljicu vuča. Pa dosta. E, joj. A ovo je... Corn. Corn. Samo jednu se miša. E, znaš da takve prikolice kod nas, u stvarnom životu, ne smiju da idu u tandemu. Gde ne idu? U tandem. Pa ne smiju zbog dužine. Ne, ne, ne zbog dužine, zbog težine. Znaš? Pa dobro, da. Jel ti kad natovariš takve dve prikolice, ovaj, žita, na primjer. Hoćemo... Pa gde je Gren Mill, izvini? Ti si mnogo teži od kamiona, brate. Dole, Markoviću, gde si bio, kakav Grain Mill, dole, Land Market, tu prodaje. Livestock Feed Market. Tamo gde si prodavao bale. Aha, Land Market je ovdje gde sam bio. Da. Šta radi ovaj? Ti ne znaš ni gdje si bio, ni gdje si pošao, ni gdje ćeš doći. Ništa ti ne znaš, bok te jebo, Marko. Što idemo u taj... Direkt Kučić. Ne, moš tamo, to je Direkt Sale. Nemoš tamo jeboga, lepe jebo. Probaj iza ako možemo, da Direkt Sale je da prodaje on sam direktno. Ponašaj se, bre. A 2,5% ti onda uzima. Opa, to je mnogo, brate. Jebe ga li direktna prodaja, nemaš ti ništa ni da voziš ni ništa. Mnogo je to. Na tu količinu, oho. Oh. Pa jebi ga, ali nemam voziš, ništa ne radiš, bati, sve se završava. Tu si Jesse, za Jesse nisi. Jesse Markoviću! Jesse! Jesse je napunio dve prikolice. Jesse, sad je dve napunio, sima. Aj, aj, aj. Opa! Direct. Ili ima na ovoj farmi neka crkva u pizdu, mate, na ovoj mapi? Ima. E, čuje se zvono. Ima crkva, ima dve crkve. Vidi. A ljudi... Jebote, sale, poštar. Još ga pustim da skrene on u mene na motaj udari. Pa sale, poštar, šta očekuješ? Jedno mi je to glupo što su namestili ovaj... Da su ta auta kao kamen, bok te jebo. Kad oni su njega odbije se, druže... Pa da, ali nisu oni bazirali na tome, jer onda ne bi igrali svi farni, samo bi se krljali u auto, razumeš? Oni se bazirali na igri, nisu se bazirali na autima. Bolje. Pa dobro, ali jebi ga, to je... To je opet... Aj, kako da kažem, jedan opet detalj, razumeš? Detalj? Da. Opa, Siniša. Šta si zebao, Siniša? Ponašaj se, čovječe. Ma, mač, bre. Ma, mač, Kakav detalj, bre, nema detalj. Modni, detalj si modni, modni, modni detalj. E, joj, 34.000. Pa ništa. 933, traktor, jebika. To nam je najveći koji imamo. O, pa to je još i prejak za to, brate. To nam je najveći koji imamo na farbi. To val treba 200 konja treba da nosi. Pa možda. Evo ja uzem malo ovu feđu danas. I bolje vam je. Bolje, Fenđa? Ne, slučam vam ovo za Rusa. No jebat će majku, vidjet ćeš. Amerikanci neće ništa kaže da komentariš. Ba ne smeju. ovaj će već sutra sine da lansira tamo, ko zna šta. Ah.
Biće veselo. De Marković? Evo, pičim kao ovome da prodajem. De Mjau? Ode, nejte. Pravi pizdaju tamo, vidi. Al Oliver, mać, mać, mać. Piš tamo. Djavo, djavo posla. A ti znaš, čuti tu. Šta, mačka? Jedite sedviče, nemoj da mi tu. Mačka, djavo je posla. Djavo, djavo posla. Pa nis. Je, djavo, djavo posla. Mačketina, vau! A gde je tvoj onaj mačak? Koji je? Da, žile. Nema ga, Živorad. Otišao je, hrane ga tamo drugi. A nije, nema, tu ovaj Vučjak sad od ove firme od preko puta dolazi. I njega nema, nemo mater. Tero sam onog kućaka danas kad sam krenuo kući, ušku jebem i čimaju kupičku. Ne, ako je mu neko dao nešto da jede, nema što. Ma to dođe firme preko puta i onda on dođe tu kod naših portira, oni mu daju da jede, onda on ode preko puta, jede i tako samo obilazi tu, ali nema. A to ti govori. Ja moguće da je čovjek u koči. Jebe pa razbija. Ako ga je neko nahranio, gotov je. Pa ode on, ali danas sam ga tero, mršću kojima će. Ba, vrati se, otiće on, ali će doći opet na... Za ovaj epizod je to. Mi se vidimo sutra, isto vreme.